Danas je 14. juni, nedelja, danas je dan očeva u Belgiji. Dobio sam od Dragana poklon, ovo je uramljena slika njegova. Ovdje, kao što možete da vidite, piše tatin mali šampion i na flamanskom Papa Klein. Ja sam njega uvijek zvao mali moj šampion i dobio sam danas poklon od njega. Ko je ovo, si ti? Jeli, ko je ovo? Tati mali šampion. I krećemo današnji video odavde. Pokazat ćemo vam kako izgleda jedan naš dan, nedelja i priprema za naše kuvanje. Evo vidite, hladno je u Belgiji kako smo obučeni. Idemo peške do prodavnice, mi živimo na periferiji, prodavnica je udaljena 1,3 metara odavde i mi volimo da prošetamo, da malo se razgibamo, da odemo, kupimo šta nam treba i taman da se vratimo peške nazad. Pokazat ćemo vam malo selo gde živimo u Belgiji na selu i ništa, ostanite sa nama. Evo, počet ćemo video odavde, od ove krivine. Smo otprilike na pola puta do centra sela. Eno vidite gde je crkva, tamo je centar sela. I na pola puta smo do naše kuće. Evo moje Nataše. Ćao. Ćao. Ne znam da li se čujemo, ali je duo vetar. Mi volimo da prošetamo do sela, što je zanimljivo. Mi živimo u ulici, najdužoj ulici u selu. I Wat zijn dat? Beste bre. Gaan. Ja? Ja, de koetjes. živimo, naša ulica je najduža u selu, što je zanimljivo, a naša ulica počinje eno odande, od one, tamo gde je ona zgrada, tamo je fudbalski stadion. Znači od periferije sela počinje naša ulica i ide ovuda i vodi dole, eno gde je onaj biciklista skroz iza krivine i dole u neku šumu i izbija na jezero. Ulica je prometna, biciklisti non stop, znači ganjaju. I ovo je evo ga Dragan, malo da vidi. Mali, jesi ble? Dođemo da vidimo ovako malo ovde telad. Ljudi imaju dole imanja sa konjima, imaju ergele dole neke. Čak jedan čovjek ima i magarce. I volimo tako da prošetamo. Da prošetamo ujutro do prodavnice, kupimo namirnice, da se pripremimo za video, malo da se razgibamo, da udahnemo svežeg vazduha, for fresh air, a? Goedemorgen, schatje. Goedemorgen. Goedemorgen. Dobro jutro, umorna je. Tako da, evo ga, on se nago, on voli da gleda životinje, znači, ej, telad, krave, a? Tako da, evo kako mi počinjemo naš dan. Krećemo peške od kuće, da prošetamo. Kao što sam rekao, naša ulica je najduža u selu, počinje od periferije sela i završava se dole u šumi. I ovde, kao što vidite, nema mnogo kuća. Uglavnom su velika imanja, ljudi imaju ograđene imanja, neki drže tela, dole imaju školu konja, mislim ima čak i hotel, jedan mali gde je ta školica i ova ulica se završava dole u šumi i iz šume u šumi prestaje ovaj asfalt i izbija ulica dole kroz šumu na jedno jezero. Tako da, eto, to je neka naša priprema i uvod da pokažemo eto kako mi živimo, gde živimo. Živimo na selu, ovo selo ima oko 3000 stanovnika. Ja ne volim grad, Nataša ne voli grad, ovde je baš onako opušteno, nema buke, nema gužve. I eto, to je nešto za početak da pokažemo gde mi živimo. Evo nas u autu, počela je nekako kišica da rominja, kaže Nataša, aj bolje da se vratimo. Ja kažem, evo prvi put rešimo da snimimo malo video, da vam pokažemo selo gde živimo i da prošetamo do prodavnice, da kupimo te namirnice šta nam treba za snimanje. I došli smo evo do ove tačke gde su ova tela malo prošli i počela kišica i kaže Nataša, aj se vratimo da uđemo u auto. Tako da morat ćemo neko bolje vreme sačekati da vam pokažemo selo gde živimo malo bolje, da prošetamo. Sad ispalo tako, idemo u nabavku, kupimo nešto šta nam treba. Nataša je pravila čokomus juče za danas, za dan očeva. Njoj su trebala belanca, ostalo je nekih žumanaca i šta ja znam, vidjet ću da ih iskoristim i napravit ću od njih možda taranu i da napravim paradajz čorbu teleću i vidjet ćemo sada da ćemo praviti, ako nađemo močing, da pravim ribić ispod ribiću saftu ili ću uzeti pile i peći ću pile
u saču na otvorenoj vatri. Vidimo se kasnije. Evo shoppingu, evo. Da te mama upakuje u tvoje sedište i da gasiramo. Evo da ga snimim. Gde si bre? Evo ušli smo u kuću. Znači vreme je onako baš bez veze. Htjeli smo da vam pokažemo malo selo. Probat ćemo posle da izađemo ako bude moglo da se prošeta. Mislim, možda se prošta, ali je rizično da Dragana počne kiša, ono šta da radim. Dok se vratim, ajde što ćemo mi pokisnuti, nego za njega nije dobro. A evo, što je vreme loše, ali ja sam se odlučio danas, nisam našao močing, što bi rekli juneći mišić, to je u stvari od prednje noge, podkolenice, mišica od kosti i to je u stvari močing, ta podkolenica, od nje se pravi ribiću saftu. Ali sam našao neko pile i pravit ću pile ispod sača sa krompirom i malo ću nabacati šargarepe, crnog belog luka, papriku jednu i naravno otvorit ćemo pile od nazad i u buljager, što bi rekli limun, začinit ćemo ga i sve ide u sač i idemo napolje. I kasnije ću pravim, uzeo sam jedan komad teletine da napravim jednu teleću čorbu, paradajz čorbu sa taranom. Sad vidjet ću koji će biti prvi video objavljen, da li tarana ili Verovatno ću prvo da objavim tu taranu, pa onda ovaj video. Da se bacimo na posao. Ručno zamesite, što kaže, ja sam uradio koliko sam uradio, onda sam premesio ovo i sačekat ću malo da odmori i izrendat ću taranu na ovu radnu površinu i ostavit ću se ona onako prosuši i kasnije ću praviti tu teleću paradajz čorbu. Znači tarana, da li se lako pravi od ovih žumanaca, mislim onako solidno se renda, nije teška, ne lepi se. Ja sam skoro završio ovo i šta da vam kažem, znači ručno uvek odradite to, nemojte pokušavati u ovim blenderima i evo ga, ja sam skoro moju taranu završio. Poslednje ove, gledam da ne uvatim prste sebi i nek ostane ovde na stolu samo da se prosuši. Ima ih i manjih trakica i većih, ali uglavnom to je to. Lepo ide. Eto, pokušam i ovo poslednje što je ostalo da provučem. Eto ga, to je sve što je ostalo, što bi rekli. Evo je, tarana gotova. Ništa, nek se ona suši, malo stavit ćemo na jednu krpu, kako to domaćice i rade u Bačkoj. A i ja kao neki bačvanin. Evo su neki opiljci što su mi pali veći, ali evo, to je to. Biće ovo dosta za mene i za Natašu za jednu supicu. Dragan je još mali, nek se ovako prosuši. Pa se vidimo kasnije. Taranu sam napravio, stavio sam, evo kao što vidite ovdje na krpu, da se prosuši malo, tako bar moja majka radi, ja sam od nje učio. Vi žene znate bolje, pošto sam rekao, preko 82% pratilaca su mi na kanalu. Lepša polovina dame, hvala vam lepo. Možete me kritikovati slobodno, ja znam da svaka od vas bolje pravi i testo i ovu taranu, ali eto, potrudio sam se u stvari da napravim danas. Sad uzeo sam neku šerpu, ova šerpa može biti i manja, imam tamo od 1,5 litara i od 2, ovaj od 3 litre. Nemam domaći paradajz, uzeo sam italijanski, napravit ću teleću čorbu sa paradajz čorbu sa taranom, koristit ću ove 2 šargarepe, već sam ih ogulio i ovu glavicu luka, što bi rekla moja mama lober, ona nikad ne kaže lovorov list, ona uvijek je govorila lober. Eto, stavit ću jedan lober i za kraj će nam trebati svež peršun, samo ću teletinu izvadim da isečem sitno. I danas je 14. juli, nedelja, moj plan je u stvari bio da ovu čorbu pravim u
10. juna u stvari. 10. juna je bio plan. Ja ovu čorbu nisam jeo, pa moj otac je umro 10. juna 2014. godine i on je uvijek pravio ovu čorbu, samo je pravio sa svinjskim mesom. Ja sam obožavao da jedem ovu čorbu i kada je moj otac umro, ja nikada nisam jeo ovu čorbu. Bio je plan, 10. juna smo bili kući, ja i supruga i Dragan, bio je plan da 10. juna napravim tu čorbu i da je objavim na taj dan, ali eto nisam mogao. Nešto mi se nije dalo, nisam se nešto osjećao dobro. Tako da danas ću napravim ovu čorbu njegovu i iz tog razloga sam uzeo ovu veću šerpicu od 3 litre, pošto ja ovo nisam jeo, eto, sigurno 12, 13, 14 godina, tako da koliko god Nataša da pojede, ono što ostane, verovatno ću ja pojesti sve. Ništa, sad ću da isečem povrće, da sklonim, u stvari uzet ću malo ulja prvo, ne treba nam mnogo ulja, prvo ću da udinstam taj luk, znači bukvalno da pokrije dno, gdje mi je ova teletina, imam ovdje jednu malu teleću šniclu i baš je lepa, sad ću vam pokazati odmah. Znači uzeo sam kod mesara danas, ali baš, znači možete vidjeti kako im je teletina, znači baš je mlada. Znači nju ću da isečem sitno. A sada ću da isečem, mogu prvo i šargarepu i luk, nebitno, pošto, što bi rekla moja mama, lober ide unutra odmah. Moja mama nije pravila inače ovu čorbu, sve ostalo jeste, ovo je tata volio da pravi. Ništa, ja ću, kako i on, ovako samo na kolutiće iseći, nebitno, znači možete kako hoćete. Do vas je, ja volim ovako da isečem kao što i on, ovako na krupno, idemo. I sečem odmah i jednu i drugu. Eto. Znači ovo je meni nešto što mi je ostalo onako u sećanju na mog oca i nešto što je on voleo onako na brzinu, što bi rekli, da napravi. Znači iseći ćemo šargarepu, smo isekli i luk da udinstamo. Možete nože, možete izblendirati, stvarno ovo do vas. Meni luk ne smeta u ovoj čorbi, da li su veći komadići, manji, nebitno, ja ću ga iseći da ostane samo ovaj patrljak. Znači, luk je, pola glavice smo spremili. Sad ćemo drugu polovinu, skinuti ću ovu opnu, ovaj prvi sloj, nešto mi se ne sviđa, ko kako voli nek radi. I udinstamo, dotle ću meso da isečem isto na jako sitno. On je pravio zaista to svinjsko meso, moj brat obožava, moj brat mi je rekao skoro da baš smo se nešto dotakli te teme oko tate i on kaže kako volim onu njegovu čorbu i preko li spremaš, kaže spremam. Kaže njemu svinjsko to meso da neki poseban šmek, kaže nije to da se pravi sa piletinom, da se evo ja sam evo uzeo teletinu, znači odmah uzimamo so da bi se što bi rekli luk bolje razgradio i ništa, ovo idemo da dinstamo lagano, palim i za to vreme ja ću da isečem sitno ovu teletinu. Kako je mekana ova teletina. Znači ovo je stvarno ko duša. Znači, ali stvarno kad je uzmete, znači pogledajte vi ovo. Znači, gledajte vi ovo. Znači, stvarno je ko duša kad je.
Baš je dobra teletina. Idemo da isečemo ovo sitno i onda ćemo da se vratimo nazad. Znači ja isečem ovako na trakice, da pokažem sam. I onda i onda zaista ovako uzmem. Eto, to je to. I onda isečemo ostalo. Znači ovako ćemo da isečemo baš ovako na sitno i da se vratimo nazad. Ništa, da isečemo ove posljednje šnite i taman da se udinsta ovaj luk i bacit ćemo i meso unutra. Kada promeni, što bi rekli, meso boju, onda ćemo dodamo paradajz i da sipamo, nalijemo vode koliko treba, poklapamo i lagano to sve da se kuva. Nije to neka komplikovana čorba, vojvođanska. Znam da se u Bačkoj jede, ne znam da li se jede u drugim delovima Vojvodine, Srbije, koliko se praktikuje, ne praktikuje, ali evo to su tako isečeni komadići, eto možda vidite, možda vidite ovdje kako trebaju da izgledaju te kockice. Možete vidjeti i krupnije i sitnije, do vas je. Ništa, udinstamo luk i prebacujemo se tamo i to je to. Znači završavamo ovu čorbu. Ništa, evo nas nazad. Ovo se udinstalo. Ako mene pitate, malo luk samo što bi rekli, da se zastakli kako god. Ne znam da li se vidi. Evo, podići ćemo ovako. Evo, to je to. I sad spuštamo meso. Znači sad spuštamo unutra teletinu. Naravno da promešamo dobro, da se ne zalepi ovi komadići mesa međusobno. I kad oni promene boju, što bi rekli, da dodamo paradajz i vodu i lagano to sve da se krčka. Ja kad dodam meso, ja uvek dodam još malo soli. Znači soli dodam onda i bibera. Znači evo dodam sam so i dodajem malo sitnog ovog bibera. Sada. Pošto tu ima već pustio je luk, vodu, tečnost i sad će još so da pomogne mesu također. Ovo ide brzo. Samo treba ove komadiće, što kaže, dobro promešati da se oni razdvoje i držati bukvalno oko na tome samo kratko vreme dok meso iz ove crveno-roze boje, što bi rekli, ne dođe u boju bledo sivu, što bi rekli. Poklopimo da se to malo brže udinsta i vraćamo se nazad. Ništa, da promešamo ovo malo još. Evo, meso je baš mlado, nema što teletina promeni brzo. Evo, možete, kao što možete da vidite kako je promenila boju. To je za mene već to. Ja ću da otvorim ovaj paradajz. Ovaj paradajz je jak koncentrat, tako da ne znam i da li da sipam ovo sve ili ću da ostavim mislim da ću da ostavim malo unutra, deci 2, a ovo ostalo ću da dodam vruću ključalu vodu i da sve to promešamo dobro. Ću promešam pa ću da vidim da li će mi trebati još paradajza. Ovdje ću samo taranu da kuvam posebno, neću ovdje, dodat ću ja ovo sve. I što bi rekla moja mama, opereš flašu pod vodom. Evo mama, da posluša majku, sipao sam malo vode, što bi rekli, mućkamo dobro.
Što kaže moja majka, sve smo mi to platili. Evo. Evo ga. Oprali smo flašu. Čista. I idemo, promešamo i da nalijemo ostatak vode. A možeš sipati vodu do kraja. Sipat ću do kraja vodu, pa kako bude, onako će to se krčka i da opadne nivo. Evo je, 3 litra šerpa. Ja ovu čorbu volim, kažem, nisam je jeo posljednji put kad je moj pokojni otac meni ovo, to je s nama kuvao. On je umro 2014. 10. juna, sad mu je bila godišnjica neki dan. Evo, u sjećanje na mog oca pravim ovu čorbu. Ništa. Poklapamo ovo, vraćamo se kasnije nazad. Znači, čorba nam napreduje lepo, krčka. Palimo aspirator. Šta kažem, evo, s one strane čorba, s ove strane sam pripremio već peršun da poslije iseckam taranu. Tamo sam spremio šerpicu koju ćemo da je skuvamo. I evo, što bi rekao, već stoji ovdje sač, znači čeka i sač i pile, krompiri, šargarepa, paprika, ruzmarin, majčina dušica, crni i beli luk i limun da za sve to začinimo, spustimo i ići ćemo napolje. Danas je dan očeva, a pošto sam dobio danas od mog sina za dan očeva ovu fotografiju i moje supruge, tatin mali šampion. Zašto šampion? Zato što ja njega zovem moj budući šampion, kao što sam se ja nekad bavio sportom i evo mojih nekih rezultata. Sam bio prvak Srbije i vice šampion Srbije, tako će ovaj moj mali biti moj šampion. A ovo je slika mog oca dok je živeo u Minhenu u Nemačkoj. Ovo su mi i otac i majka. A eno mene. Kao što možete vidjeti, vamo se čorba krčka. Ovdje vodu ključalu sipam u ovu šerpicu. I da skuvamo taranu. Znači ja kada sipam vodu vruću, ja znači odmah posolim vodu. I onda će samim tim i naravno tarana da dobije na ukusu. Čekamo da baci ključ 2 i vjerovatno i vi isto ovako kao i ja uzmete ovu krpu i sa krpom ovako, što bi rekli, istresete taranu u vodu. To je to. Promešamo. Ništa, tarana se skuva. Prebacimo u čorbu i sečemo svež peršun i što se mene tiče paradajz čorba ili kisela čorba sa taranom je spremna. Ova tarana je spremna. Ja ću samo da je procedim ovako i idemo pravo nazad u šerpu da se ona još malo tamo, što bi rekli, sredi. Što bi rekli, ova tarana je spremna. Malo sam je ovdje procedio, sad će ona da blupne unutra, verovatno. Ajde, ovako ću da je spustim nekako i sada je brzo razbijem uz ove cediljke i samo da se to, što bi rekli, sve dobro sada razbije, sjedini, da ona još malo, što bi rekli, ovdje evo je, nadođe. I to da te Bog vidi stvarno. Čorba, prva liga. Još jedna, ovdje mi je ostala ova grudica. Evo tarana, ljudi, kako je ispala. Pravio sam prvi put samo od žumanaca. Nije loše, dobro je. Probat ćemo kasnije, ali mislim da tu što tiče ukusa nema greške.
ovdje je ostalo samo da je damo malo da ovo sve zajedno zaigra unutra, da se upoznaju ovi ukusi i peršunov list da isečemo, da to sjedinimo, ugasimo vatru i poklopimo onda malo da, što bi rekli, to odmori. Vraćamo se brzo. Znači dok se ona tamo iza krčka, mi ćemo ovo malo peršuna da, što bi rekli, da isečemo i da sačekamo da rana bude spremna i da sve to sjedinimo zajedno, dodamo fali soli bibera i to je to. Idem gore na sprat, supruga i Dragan spavaju, da ih probudim i da se jede čorba i onda se bacam na kuvanje sljedećeg jela koje ćemo spremati napolju ispod sača. Zato ćemo da ovo probamo da dodam, soli bibera šta fali. Ova rana je, što se mene tiče, skuvana. Bibera ne treba, malo soli. I da spustimo peršunov list. Poklapamo da se on malo potpari i, što bi rekli, to je to. Kisela čorba sa taranom moga oca Nedeljka je spremna. Lepe boje, lepo miriše. A i lepo će biti ovo jesti za moju suprugu prvi put, a za mene posle nekih 13, 14, 15 godina prvi put. Pa kisela čorba, paradajz čorba, teleća paradajz čorba, kisela, što bi rekli, sa domaćom taranom koju je moj otac pravio, meni je spremna. Sad ću da je probam. Kažem, nisam je ovo, niti sam ja ikada ovo pravio, spremam prvi put. Znači uvijek je on spremao ovo i voleo sam ovo da jedem. Najviše je pravio nekako u zimskom periodu, sećam se. Smo bili deca. Miriše fantazija. Teletina je baš sitno isečena, baš su sitne kockice, evo vidite, terana i teletina, maltene identični, isti. Pa da probamo. Teleća paradajz čorba mog starog sa domaćom taranom je spremna i sada ću konačno da je jedem posle mnogo godina. Da vidimo da li je ukus isti kao što je bio. To je taj ukus. Ovo mi je falilo. To je to. Nema greške. Zaista nisam jeo ovu čorbu dugo godina. I onako me baš šutnulo, onako vratila me u prošlost. Vratila me unazad jedno 12 do 15 godina, toliko je sigurno i prošlo od kada nisam jeo ovu čorbu. Za one koji ne znaju, ja sam Dalibor, rođen sam u Srbiji. Za one koji me gledate prvi put, živim u Belgiji. Kuvam od kad znam za sebe, maltene. Počeo sam jako mlad, mali, uz majku i malo po malo zavoleo sam kuvanje i to je neka moja ljubav. I nemam pojma, time sam opsednut.
kuvam nekada i po 2-3 jela u toku jednog dana. Eto koliko volim da kuvam. Spremio sam ovu paradajz, teleću paradajz, čorbu sa domaćom taranom, čorbu moga oca. I evo, posle ovoga se bacam na novo jelo. Idem da kuvam nešto drugo. Biće to ispod sača. Ako vam se sviđa kako ja to radim, zapratite moj YouTube kanal Dalibor Soul Food. Meni zaista znači i zahvala sam svakom svom pratiocu. Hvala vam na divnim komentarima. Napišite mi u komentare, molim vas, da li vi pravite ovakvu čorbu, drugačiju, sličnu, bolju. Pišite mi odakle me gledate. Hvala vam još jednom, prijatno i doviđenja.